Devetu sednicu odbora za administrativno-budžetska i mandatno-imunitetska pitanja. Konstatujem da sednici prisustuje 9 članova odbora, tako da imamo kvorum za rad i odlučivanje. Za današnju sednicu predlažem jednu tačku dnevnog reda, to je razmatranje ostavke koju je na funkciju narodnog poslanika podneo Andreja Mladenović. Molim vas da se izjasnite o predloženom dnevnom redu. Uključujem glasanje, za 8, glasao 8, nije glasao 1, ukupno 9. Konstatujem da je odbor većinom glasova usvojio predloženi dnevni red. Prelazimo na rad po tački dnevnog reda. U skladu sa zakonom o izboru narodnih poslanika i poslovnikom, ostavka gospodina Andreja Mladenovića je overena kod javnog beležnika i danas je, dakle, 3. oktobra 2016. godine predata na pisarnicu Narodne skupštine. Služba odbora je u skladu sa članom 198 stav 2 poslovnika pozvala gospodina Mladenovića da prisustvuje ovoj sednici. On se je izvinio pošto je imao druge obaveze u gradu Beogradu, tako da nije prisutan ovde, ali u svakom slučaju mi možemo da raspravljamo o ovoj tački dnevnog reda. Otvaram raspravu, da li se neko javlja za reč? Gospođa Branka Stamenković, izvolite. Meni ovde neke stvari nisu jasne. Poziv za ovu sednicu primila sam 3 sata i 39 minuta pre nego što je određeno vreme za održavanje te sednice. Po poslovniku član 72 dozvoljava predsedavajućem da sazove hitnu sednicu, i međutim predsedavajući je dužan da obrazloži zašto. Ja to obrazloženje ne čuh. Zašto je ovo ovako hitno? Jedna jedina je tačka na dnevnom redu, ostavka narodnog poslanika. On je tu ostavku predao na pisarnici Narodne skupštine jutros u 11, 39 minuta pre nego što je meni stigao poziv za održavanje ove sednice. Znači, ja razumem da mogu postojati neki hitni razlozi, ali pošto ni ostavka ne sadrži nikakvo obrazloženje i pošto vi niste dali nikakvo obrazloženje, zašto je ovo tako strašno hitno, dok s druge strane, evo, danas je ravno 4 meseca kako mi u Velikoj sali Skupštine sedimo po privremenom rasporedu sedenja, i to nije hitno, a ovo je hitno, ja bih molila da se da neko obrazloženje. Po članu poslovnika 73, ja sam kao član ovog odbora dužna da prisustvujem svim sednicama. Ja sam došla ovde, skinula se s ofingera, došla da ispunim svoju dužnost pre svega prema građanima Srbije koji su me birali. Ali ja ne znam kako ja informisano sad da učestvujem u raspravi i da glasam, jer niti sam dobila bilo materijal na vreme, niti znam o čemu se ovde uopšte radi, znači molim za neko obrazloženje. Hvala. Hvala, gospođo Stamenković. Pa, pre svega, ja želim da vam se zahvalim što ste došli na današnju sednicu. Sednica zaista jeste zakazana u relativno kratkom vremenskom periodu, a razlozi hitnosti su u tome što je gospodin Andreja Mladenović danas podneo ostavku i postoji potreba da se popuni jedno upražnjeno poslaničko mesto. Nadam se da razumete da je u interesu poslaničke grupe koje je pripadao gospodin Mladenović da se ostavka što pre stavi u proceduru i da umesto Andreja Mladenovića u poslaničku grupu Srpska napredna stranka dođe novi poslanik umesto njega. Kao što bi ti razlozi hitnosti postojali i da je u pitanju poslanik iz bilo koje druge poslaničke grupe ili da je u pitanju neki samostalni poslanik. Dakle, praksa administrativnog odbora je da kad se podnose ostavke narodnih poslanika da se, da kažem, promptno reaguje i da se vodi računa o tome da se to upražnjeno poslaničko mesto što pre popuni, prosto zato da bi parlament odgovarao izbornoj volji građana. Eto, samo toliko.
I još jedan put da vam se zahvalim što ste došli na današnju sednicu i na kraju krajeva omogućili nam da radimo, da usvojimo, to jest da konstatujemo ostavku gospodina Andreja Mladenovića i da dalje omogućimo proceduru popunjavanja upražnjenog poslaničkog mesta. Hvala. Da li se još neko javlja za reč? Ukoliko se više niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i predlažem da podnesemo izveštaj Narodne skupštine o nastupanju slučaja iz člana 88 stav 1 tačka 2 Zakona o izboru narodnih poslanika, u kome se podnošenje ostavke navodi kao jedan od razloga za prestanak mandata narodnom poslaniku pre isteka vremena na koje je izabran, sa predlogom da Narodna skupština konstatuje prestanak mandata Andreju Mladenoviću, kao i da u izveštaju odredimo predsednika odbora za izvestioca na sednici Narodne skupštine. Molim vas da se izjasnite ovom predlogu. Ko je za? Zaključujem glasanje. Za 8, uzdržan 1, glasalo 9, ukupno 9. Konstatujem da je odbor većinom glasova usvojio ovaj predlog. Budući da smo završili sa tačkom dnevnog reda, zaključujem sednicu i zahvaljujem se svima na učešću i radu.